Pa dobro, sigurno jedna teška utakmica za nas. 90 minuta koje je odlučivalo o tituli. Imali smo šansu da ovom pobedom osvojimo titulu. Ali nismo uspjeli u tome. Nismo imali neke šanse. Partizan je danas bio za nijansu bolji protivnik i pobedio sa 1-0 golem iz slobodnog udarca. Mogu samo da im čestitam sada drugo. Pa dobro, mi ćemo se boriti, sigurno da je jako teško, jer ovo je, kažem, ova utakmica odlučivala o svemu. Mi nismo dobili, imamo dve utakmice, u sredu Slobodu i u nedelju u Vojvodinu. Treba da pobedimo zbog navijača i zbog sebe, naravno. Ne znam šta drugo da kažem.